Vortrag von Vorführungen. Das ist ein Radio, wo ich nachher das Internet habe. Wo ich dann direkt danach schaue. Dann werden wir hier rein. Ich sag mal, das ist natürlich ganz schön, ja. Aber nachher noch so Nianzi, Kaulische Funktion, nevladine Organisation. Koja je u Srbiji u 2006. godine pa do danas naravno zna se što NALED znači, zna se koliko NALED donosi i ekonomiji, poljoprivredi i uređenju lokalne samouprave, tako da NALED je ovom trenutku, da bih rekao, pretrča vodilja kada u pitanju naše društvo. Nagrada je stigla moje ruke, pre svega zbog toga što je Pirot napravio odlične rezultate, ovdje je dva certifikata, certifikata koji se tiču povoljne klime za investiranje, ali je Pirot dao i gradonačelnika koji se našao među članovima upravnog odbora, eminentnim ljudima iz privrede, novih značajnih oblasti. Dakle, prateći rada NALED-a, jer sam sa ushićenjem pratio i sve ono što je Pirot, prateći NALED, razumevajući poruke NALED-a, ostvario proteklim godinama, posvetno sam varujući vladano načinu razmišljanja i učešću u tom vodu NALED-a, tako da nekako spajam NALED, tamo načelnika, Pirot, sa onim što je bilo moje zadovoljstvo, a to je da o svemu ovom izvršavamo, da NALED ističemo kao značajan faktor u razvoju ove zemlje i kao značajan faktor u razvoju i Pirota kao jedne lokalne celine. Ja se zahvaljujem, naravno, izvršnoj kancelariji koja je dala predlog za mene, zahvaljujem se prvom odboru koji je na odluku. Bio sam počastovan da danas budem u ovakvom društvu koje u svakom slučaju